predsednik udruženja Taraških roda Slobodan Marovac i Stevo Čorokolo kao predsednik javnog preduzeća Rezervati prirode iz Renjanina predstavljali su Republiku Srbiju na 12. konferenciji Evropskih sela roda koja se održala u Čigoču u Hrvatskoj. Mogu reći samo jednu stvar da su ovoj naša i zapažanja i očekivanja bila velika i mi smo oduševljeni tamo. Pošto smo bili čitavih četiri dana u okruženju ljubitelja roda, Videli smo da je to jedna velika populacija ljudi koji brinu rodama, koji ovaj, faktički prave jednu turističku priču u vezi roda. Oni su predstavljali sve probleme na koje ne ilaze rode, sve prepreke i ostale stvari koje smo mogli videti. Tamo stvarno jedna grupa, velika kritična grupa ljudi koja se bavi zaštitom životne sredine, koja želi toj populaciji da pomogne što više. U Čigoču meštani razvijaju seoski turizam, a ono što je specifično jeste da u tom selu ima više roda nego ljudi. Kroz turizam oni predstavljaju svoju državu, kulturu, kao i hranu gostima koju borave kod njih. To je ono čime bi trebao da se bavi sutra i naš Taraš i da predstavlja svoj region i predstavlja znači, i svoje običaje i ovu našu zdravu hranu i reku Tisu i sve ono ostalo što se nalazi u okruženju tih roda, zato se i ona i tu nalazi. i zato mi na kraju kraja živimo kad smo po, u tom razgovoru koji smo vodili zajedno s njima i rekli da teritorija grada Zrejna ima skoro 300 gnezda, oni, oni nisu verovali, znači to je, kaže, to je faktički grad roda, pa jeste. Znači, teritorija grada Zrejna je izuzetno dobra, baš što je toga što tih ima livada i, livada i tih vlažnih livada i bara i močvara i pašnjaka gde, gde se roda hranija. Roda je korisna životinja jer uklanja štetočine sa livada i njiva i na takav način pomaže poljoprivredi. Na konferenciji su učestvovali predstavnici iz drugih država koje imaju rode u svom okruženju. Javno preduzeće rezervati prirode u četvrtak 2. jula sa početkom od 13 časova održat će prezentaciju u Skupštinskoj sali grada Zrenjanina desetogodišnjeg plana upravljanja zaštićenog područja specijalnog rezervata prirode Ritovi donjeg potisja. Zamolio bi sve zainteresovane ljudi i građane, mi smo znač, korisnike pozvali sve, a svi ljudi koji su zainteresovani i koji vole ljubitelji reke Tise i specijalnog rezervata prirode, pozvali bi ih da dođu, da prisustuju u desetom godišnjem planu, da vide šta smo mi to planirali sa sledećih deset godina, da radimo sa našim rezervatom, iako imaju neke, neke mišljenje ili neke... Ovaj, predloge da nam daju da nam daju dok je vreme. Znači, to je ta prezentacija glavna, da mi želimo da upoznamo sve naše građane, šta je to TISA, šta je to specijalni rezervat prirode, čime se mi bavimo, šta mi planiramo da uradimo i ostalo, i toga radi bi bilo dobro da što veći broj ljudi dođe da bi bili obavešteni i informisani. Evropski sertifikat javno preduzeće rezervati prirode iz Renjanina je dobilo dok je potpisan protokol o saradnji sa deset zemalja. Na ovakav način će sarađivati sa evropskim državama na zaštiti ovih životinja.